Afrodite Mod Collection, jedan od najpopularnijih modnih brendova kod nas, je popularan i zbog toga što ima savršene kreatore. Bojan Božić i Valentina Obradović su kreatorski tim ove kuće, a ono što gledate je najnovija kolekcija za jesen i zimu 2016-2017 i modni saveti koji dolaze od Valentine Obradović, dizajnerke. Mi smo već, moram priznati, odavno spremni. Još dok ste vi negde bili na nekim letovanjima, mi smo u to vreme vredno radili i spremili jednu, evo da kažem, kampanju u kojoj smo jako zadovoljni. Negde smo, čini mi se, naš, evo da krenemo onako od kreatorskog tima, moj kolega Bojan Božić i ja i naravno čitav tim ANC-a, ja mislim nekako uspeli da napravimo neki pomak u odnosu na nešto što smo ranije radili, a to je nekako i cilj svake kolekcije da bude za nijansu bolja, ako ne i za više nijansi, bolja od prethodne. Mi smo već naravno uveliko u kolekciju ugradili džins, naravno tu su štof koji je u miksu sa kožom za neku mlađu, urbaniju ženu, onda naravno i klasičan štof u kombinaciji sa nekim dobrim košuljama, sa dobrim detaljima. Tu smo se potrudili da ovoga puta ugradimo i dobar nakit, i dobru torbu, i dobru ešarpu. Uskoro stižu čak i neke, evo, najavljujem, danas smo ih radili, vrlo brzo za par dana stižu fenomenalni krzneni šalovi i uopšte se trudimo da taj neki i prateći asortiman dopunimo. Celu kolekciju čine standardno dobri bukleji koji su u miksu sa kožom, koji su sami sa nekim lepim paspulima, tweed, pokušam sad da se setim svega. Naravno u ovom periodu, u periodu nekih svečanih prilika, tu su i haljine za sve te neke svečane situacije. Tako da, eto, dosta čipke, dosta muslina, dosta nekog kamenja i takvih nekih detalja u kroju. Tako da, eto, za sve prilike, a i nekako čini mi se da smo ovog puta malo, pored naše standardne AMC žene, ubacili nešto što je za neku malo mlađu populaciju koju bih volila da ovom prilikom nekako pozovem da dođe i proba upravo te modele. Ono što je deo marketinga u nekom narednom periodu i deo neke naše ideje jeste upravo to, da se sretnemo sa svim našim kupcima i da kažemo onako ljudima, ženama koje vole ANC liniju i da popričamo i da u krajnjoj liniji da upravo to i damo neki savjet. O svemu tome pratite obaveštenja na našoj Facebook strani, na kojoj će biti u stvari informacije o svemu tome, kada će biti, na kojim mestima. Mi smo vrlo polaskani uopšte idejom i uopšte i radosni da ćemo se sresti upravo sa svima vama.